Ono pa ga počne se smijat! Pa, ne, treba se... Ha, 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 ha! Ti... Trebao sam 3 osobe. Papu, vođu crkve koji je bio u mogućnosti natjerati cijelu crkvu da izvršava moje planove. Nije ja sam ga. 4 gromče. Koji je bio u mogućnosti natjerati cijelu crkvu da... Nije dobro, nije. Pa da, šuti. Počekaj još. Nije dobro. Nije. Daj, pitati bilo koga u... Bilo koga u Hrvatskoj ime. I Vatikanski haškijaj. Vas ne treba. Vas više ne treba. Pa daj, šuti mata, jebemu! A sada, u vezi načina plaćanja za tu informaciju. A sada, u vezi načina plaćanja... Ne bu dobro. A sada, u vezi načina plaćanja za tu informaciju. Nemojte tako gledati. Pa mi pa prokreniš se onda, hvala. Nemojte tako gledati. Meni može sok, ja ne pijem alkohol. Sok? Što ti je to? Meni može sok, ja ne pijem alkohol. Sok? Što ti je to? Jebot, ja skoro sam se glavu uzmi čovječe, daj još jebot. Jebe mu mater, daj još jebot. Halo? A, šefe! Neko me zove. Halo? A kaj treba reći? Sam si zapamtio. O, šefe! Da, dugo se nismo čuli. Kaj ve? Pa ne ve. Baš moramo gledati tekst rektića. Čekaj, sad će najbolji dio. O, nije zvalo! Marš! Neko zove? Čujem. Kaj? Poruku. Portali pronađi božićne slike, animacije, igrice. Kaj snimaš? Je? Daj, nemoj se, da. Znam da ste svi imali veoma važne uloge u operaciji. Da. Da bez vas sve bi propalo. Ne, moje krivnja nije. Znam da ste svi vi imali veoma važne uloge u operaciji. Da. Znam da ste svi vi imali veoma važne uloge u operaciji. I da bez vas sve bi propalo. Ali nažalost imamo samo jednu medalju. Šta dobra? Neću nešto nas gleda. Zadatak? Pa da, mogu doći danas, da. Pas mater. A daj! To znači da je otet. Otmičari su isti oni koji su oteli Karol da je otet. Ko? Bez. Da. Daj ma! Proveze unutra. Ne. Kaj? Tu ide. Pa o! Pratiš nas kam? Ej. Baš me zanima što je unutra.
Gotovo! Gdje je nestao? Možda ti išao prošetati psa. Kelje, šef nema psa. Jebi ga. Pa hoćemo li mi kad dobiti medalju? Jok. Ali nije dobro. Kaj? Nemate vi meni o čekanju. Ja sam 7 sati čekao da izađe. To se ne bu shvatilo. Pa shvatilo sam Pa ti si glup! Nije, pa sram sam. Pa gledaš kako sam lepo! Čekaj, mi me zajebao. Ja, zajebao. Ti već si stigan. Treba malo duže vremena, ne reći tako. Svi se. Gdje je baza tog šefa? Nikad vam neću reći! Pa kaj se ti onda tako odmaknui? Pa ti si još uvijek ranjen. Juj, neko puca! Što je to? Da jeba! Šefe, što radi ova devojka mjeseca tu? Šefe? Gdje je nestao? Možda vas tišao. Kaj ono, sam malo. Ma imam jednu vezu u Moskvi, a u Čečeniju ćemo otići šefovim privatnim avionom. Ali tek to je... Tektonske ploče. Autotek. Kaj si pogledao u kameru? Mislio sam da je šef. Bibi. Imam novi zadatak za vas. Netko je otao kamu da punte. Hoćete jedan pezit? Pa daj, oni gole se kaj...